Ono što je zanimljivo jeste da se u toj zbirci eseja, znači o strasti čitanju dokolici, ona bavi tom razlikom između besposlice i dokolice sa druge strane i o mešanju tih kategorija gde se u stvari dokoličari smatraju besposličarima i uopšte znači sa te naučne sociološke strane znači razmatra čovekov život i uopšte dokolicu i njen značaj u slobodnom vremenu čoveka kao u stvari način i uslovu da se stvara i da se negde gradi identitet.